raspad Jugoslavije, predratno i ratno stanje u zemlji i aktuelna situacija u Srbiji, teme su koje je sinoć u klubu Doma kulture u Ubu poznati vojni komentator, novinar i analitičar otvorio kako bi ovdašnju javnost posjetio na godišnjicu bombardovanja NATO snaga i posljedice od kojih se još uvek oporavljamo. Prisutni su bili u prilici da saznaju mnogo toga što se u javnosti nije znalo ili se krilo, od toga da je CIA 18 mjeseci pre raspada znala tačne datume dešavanja, da je Rambuje bio velika zamka u koju tadašnja vlast Jugoslavije nije upala, ali je zato bila kažnjena bombama na koje je vojska uspešno odgovarala. Međutim, ono što je Srbija pretrpela, od koje se otimala i teritorija i kapital, nije zabeleženo ni u daljoj ni u bližoj istoriji, ali svet i Evropa ćuti. Problem imovine. Nije samo tu pitanje imovine privatnika. Da li su privatnici tu imovinu prodali Albancima ili nisu, to je, kažem sad, jedan drugi korpus problema. Problem je šta je s državnom imovinom. Država Srbija je ulagala u to Kosovo, i u fabrike, i u puteve, i onaj vojni podzemni aerodrom, i u stambeni fond, i u, ajde da kažemo, rudnike i tako dalje. Samo je na Kosovo ostalo oko 20.000 vojnih stanova. To je sve stambeni fond. I sad kažu puj pike, to više ne važi, to nije vaše i tako dalje. Šta ćemo sa privatizacijom velikih kompanija koje se bave rudnim eksploatacijama ruda na Kosovu, ko će to, čije je to vlasništvo, tako dalje. Ono što je na zapadu fetiš i u svakom slučaju nešto oko čega zapad nikad ne želi da razgovara, to je privatna i svojina i korporativna svojina kompanije. Samo na našem primjeru oni to ignorišu i kažu, ma nije važno. Znači, nigde drugde u svetu ne bi bilo moguće da se izvrši takva otimačina. Hrvati su uzeli srpska odmarališta na moru, a Srbi su uzeli sve inine stanice punktne, nekih 100 stanica u Srbiji. Da ne kažem kako su nastradale i vikendice mnogih građana iz Beograda na Jadranu i tako da. Izneo je i svoje stavove o Evropskoj uniji, potvrđujući ih na prvom mestu ekonomskim pokazateljima. Evropska unija je u jednoj velikoj krizi prestrukturiranja. U Evropskoj uniji vidite, imate krizu eurozone, Grčke preko Kipra do Italije, svi lamentiraju o tome da bi najređe uveli svoje vlastite nacionalne valute i tako spasili privredu i banke. Nemačka se tu nameće kao glavni akter i glavni arbitar, ona diktira i politički i ekonomski pravac razvoja Evropske unije. Evropska unija je u velikoj dilemi da li će biti jedna vrsta države nadzdržave ili će biti ipak sasta kao neka blaga zajednica nacionalnih država. Tako da sve je tu jako, jako još oko Evropske unije nedefinisano, pogotovo što vidite šta kažu Englezi, oni će 2014. godine imati referendum za izlazak iz Evropske unije. Ja zaista ne vidim tu našu bezalternativnu veru u Evropsku uniju kao jedini spas za nas. Ja sam svestan da mi imamo preko 50-60% razmene ekonomske sa zemljama Evropske unije. Ali da vam kažem, Belorusija, koja je van Evropske unije i koja je proglašena na neki način otpadničkom državom, čiji predsjednik Lukašenko ne sme da putuje u zemlju Evropske unije. Pa ta Belorusija ima godišnju razmenu sa Nemačkom 3 milijarde evra, sa Poljskom 2,5 milijarde evra, sa Britanijom 1,5 milijarde evra i članice procesa partnerstva za mir, što je neka vrsta predsoblja za NATO. Dakle, nije istina da se, ukoliko niste član Evropske unije, da ne možete s njima ekonomski sarađivati. Možete sasvim okej sarađivati. S druge strane, mi imamo ugovor sa Rusijom oko bescarinske trgovine. Ako mi uđemo u Evropsku uniju, taj ugovor će Evropska unija poništiti. Evropska unija neće dozvoliti ni jednoj svojoj članici da ima specijalni status privrednih odnosa sa Rusijom, tipa bescarinske trgovine, jer će Italijani reći, izvinite, vi Srbija, zašto bi vi to imali, a mi Italijani ne bi imali? Pa vi ste onda u povoljnoj poziciji. Tako da, gledajući ekonomski, ja nisam siguran da to isključivo oslanjanje na Evropsku uniju, da li je to baš tako pametno. Mi u Evropsku uniju izvozimo pre svega sirovine, od poljoprivrednih proizvoda do polufabrikata, a u Rusiju izvozimo sve. Osvrćući se na aktuelnu situaciju, pregovora i datuma oko statusa Kosova, akcenat je stavio na teritoriju. Vrlo teške su dileme. Mi možemo sad da kukamo oko Kosova ovako ili onako. Ja vam kažem, ja znam šta bi uradio da sam na čelu država.
znam šta bi uradio. Znači, ja bi pre svega naterao da se za vojsku izdvoji. Možda ovo zvuči ratoborno, možda će neko reći da sam lud, ali ne možete vratiti teritorij koji vam je ratom oduzet, ako je u pitanju teritorij. A jeste u pitanju i teritorije. Onaj ko mi priča o tome da nisu važne teritorije, nego su važni samo ljudi, ta jednostavno ne poznaje istoriju. Jer da nisu važne teritorije, nego samo ljudi, nikad Sovjetski savez ne bi ratovao sa nemačkim Wehrmachtom, nego bi pustio cijeli onaj deo Sovjetskog saveza, što su Nemci zauzeli skoro do Moskve, povukao ljude i rekao doviđenja, mi nećemo to da vraćamo. I naravno da su važne teritorije, i vrlo su važne teritorije. Pogotovo teritorije da imate svoj kulturno-istorijski zametak države i nacije. Te priče, nama je važno kako žive ljudi tamo. To su priče političara koji nemaju drugu viziju. Teritorija je užasno važna. Britanci su ratovali na Falklandima 12.000 km daleko od Londona za 1.800 stanovnika i 35.000 ovaca. Zbog teritorije, gospodo. Jer na toj teritoriji oko Falklanda imate velika nalazišta nafte i imate velika ribolovna područja. I ratovali su, išli su u rat, gde su u jednom trenutku skoro bili poraženi od strane Argentine. Važne su teritorije. Nije istina da nisu važne. Znači, ja da sam predsednik države, a sad vi to nemojte baš previše citirati, reći da hoću Srbiju da uvedem u novi rat, ja bi, recimo, nametnuo vojni budžet od 3,5-4 milijarde evra. Ja bih rekao, Dinkiću, stvori taj vojni budžet. Nema para, kako nema? Pogledajte taj kuni kako kradu. Kako Srbijagas ima, ne znam, 200-300 miliona ukro, ovaj ukro 100 miliona, ovaj ukro 50 miliona, ovaj izdipio toliko, ovaj iznio na Kipar. Nađite 4 milijarde, 3,5 milijarde evra godišnje za vojsko. Pa formirajte vojsko od 250 milijada ljudi. Pa onda postavite dole, pa da vidite kako se druga priča. Poruka sa ove tribine se sama nameće. Politički uticaji su skoro uvek iznad realnih državnih interesa. Na političarima kojima se vlast poverava je da osluškuju puls istine, ali ona kao i uvek bude skrajnuta. Međutim, kad tad zauzeće značajno mesto u istoriji zemlje Srbije, sinoć se u Ubu baš o prećutanoj istini govorilo.